Dame i gospodo, prisustvovali smo jednom malom kuriozitetu ovde da se jedan od najvećih evroskeptika u ovoj sali poziva na dokument Evropske unije i to u pozitivnom kontekstu. Međutim, kolega Obradović ipak malo pogrešno citirao ovaj dokument kada je teo da navede šta Evropska unija, odnosno Evropski parlament, misli o surogat materinstvu. Ovde veoma jasno piše da se surogat materinstvo osuđuje u kontekstu zaštite ljudskih prava kada se žensko telo koristi za finansijski ili neki drugi neku drugu korist. Dakle, ja sam govorio isključivo o altruističkim razlozima za surogat materinstvo. Mnogo jači argument protiv surogat materinstva, i teo bih da ponudim svoje rešenje za to, jeste kada majka posle 9 meseci, kada rodi dete, se veže emocionalno za njega, zato što ga je nosila 9 meseci u svom telu. To je zaista i primećeno, empirijski dokazano, da onda majke menjaju mišljenja. To je veoma jak poriv, da kažem, u slučaju kada je jajna ćelija pripada samoj surogat majci. To je onda skoro neizbežno. Međutim, ako bračni partneri daju svoje reproduktivne ćelije, recimo imate majku koja može da proizvede jajnu ćeliju, ali ne može da iznese trudnoću, i muškarac da, odnosno drugi partner da svoju reproduktivnu ćeliju, i onda se one implantuju u surogat majku, ako bi majka promenila mišljenje tada, onda bi ona zaista uzimala nešto što nije njeno, ako bi htjela da zadrži dete. Dakle, možda ne bi bilo loše da se razmisli da se počne sa takvim slučajevima ili sa takvim praksama, a onda da se proširi i na nešto drugo, ako je moguće. Zahvaljujem. Omogućio sam gospodinu Pavloviću dodatno 2 minuta, omogućit ću i vama, ali najpre moram dati reč predstavniku predlagača, ministru dr. Zlatiboru Lončaru. Izvolite. Samo jednu stvar, da zbog vas da znate. Surogat majka, jajna ćelija, spermatozoid od drugih, ona je iznela trudnoću. DNK. Njen. Ne može da uđe, da izađe iz, recimo, Velike Britanije ili bilo što.